Ovako, Knez Mihajlova, 29. maj. Sad će 19 sati popodne. Malo da veličam. Eto, centar Beograda, kako izgleda. Nema još kiše. Ovako, kad široko snimamo, onda je ovakav pogled. Ovo je francuski kulturni centar, a ovo je kulturni centar Evropske unije, nazvali su ga Evropska kuća. Tu blizu je i španski i nemački kulturni centar i tako dalje. Trenutno ovde, što bi rekli, neki koktel, evo ja sam isto poslužen. Bio sam neko piće. Ima tu nekih kolačića i zajbancija. I jebi ga ovde neka žena mlađa i od mene, pala u nesvest. I ne mrda jebote život, idu pičku materinu, sada ne snimam tamo, glupo mi je, mislim, ružno je. Šta ti je to, čovječe? Eto, Knez Mihajlova. Ovo su sporedne ulice, ima ih koliko hoćeš. Ovo je zgrada Progres. Sad sam se podsjetio kad sam pročitao. Zmajovina, evo. Ne mogu ja baš ni da se setim svega. To su Kinezi turisti. Kinezi iz Kine. To sam teo da kažem. Imamo nebo. Neće još kiše.